Evo Selvir, to je naš voznik, ki nas je pripeljal iz Ljubljane s tem kombijem. Malo je mejčken kombi, nimamo kaj, ne, se nisi ti nič kriv. Kako si? Ja, dobro. Malo utrujen? Ma dobro, toplo. Toplo. Ma da, zakaj ne? Ampak danes bomo šli s kombijem sam do Tuzle. Da, Tuzle voznika, moja viza iztekla, pa tako da ne idem za Sloveniju. Biće u redu. Onda u Tuzli biće bus i presješćemo se. Pa šta je to neka frka bila sa kombijem? Pa to je tak je to firma, tako radi da ja ne znam. Nemaš ti ništa s tome, ti samo voziš. To moje je da delam i ništa više. Da. Možemo malo kombi da pokažemo. Ti si ga danas očistio, jel? Kako je to izgledalo? Aha, super. A da, to ti je moja druga kuća. Jel? Da, ja se više s njim vremena provodim nego u svojoj kući. Doma sam samo... Koliko sati recimo voziš ti ovaj? 8 s 4 ura Tuzla Sarajevo i Sarajevo Tuzla s 4 u 8. A kad idemo u Ljubljanu onda malo Koper, više. tad idemo i preko 16. Da, jel, u jedan put. U jednom pravcu. Da. Pa da, odakle sam ja Srebrenik, Koper, 760 km. Da, Pa to je puno. Pa da, izračunaš negdje oko Sarajeva do Kopra je oko 1000 km. Ali nemaš nekog nadomjesnog vozača? Pa neka bude, često znam biti sam. Da. Ali danas ćemo se sami provesti do Tuzle. Biće luksus, jel? Da, ima tu i klima, malo je toplo, ali sve u svemu bit će okej.